Pošto je hleb oduvek bio dragocen, nije se bacao ni jedan jedini njegov komad. Kada hleb odstoji pa bude onako tvrd i nije više za jelo, onda se od njega pravi popara. Napravi se razna smesa od raznih masnoća i onda se prelije ili se kuva zajedno sa tim, pa se može praviti i kao kaša, a može se praviti i kao vrsta pite, gde se sva ta mešavina masti prelije preko hleba pa se onda zapeče u rerni. To je pravo staro sirotinjsko jelo koje da se danas koristi u masovnoj ishrani ne bi imali toliko otpadaka i bacanja hleba. Što kažu stari, greota je da se baci hleb. Kada smo danas dodali malo šunke, malo sira, malo nekih stvari koje imamo u frižideru i takozvano reciklirali frižider, stavili sa hlebom, zalili sa malo masnoće, dobili bismo savršenu hleb picu, tako da kažemo. Ali da se vratimo starim receptima. Preko hleba su stavljali ono što su imali. Masti, loja, kajmaka i kako je imalo sira, to je bilo apsolutno savršeno. S druge strane, moja gošća donosi nam neku varijaciju naše popare. To je supa od hleba. Nešto dosta slično, a uz to ćemo servirati divan brancin. Donala je brancina sa Hvara i jutros ulovljenog, pa ćemo da vidimo šta je pravi kvalitet i razlika kada se uzme zaleđeni. Moja gošća Maja Mačković. Ćao, draga. Zdravo, draga. Ja sad se ovako, ovaj brancin i od studije se već malo i osušio, pošto smo ga isekli, isfiletirali, već i pretoplo je, ali tačno se vidi razlika kada se zaledi riba i kada se onda otopljava i kada se koristi sveža. Kako si ti uopšte prošla pasošku kontrolu sa svežom ribom? Šarmirala sam ih. To je apsolutno odlično odgovor. Mi ćemo raditi tu supu od hleba koja je taj, pošto smo pričali u nekim od epizoda kojima si ti isto gost, podelu na tu seljačku i vlastelinsku trpezu, pa tako možemo reći da je ovo jedan klasičan recept te seljačke narodne kuhinje. Ovo je strahovito interesantan recept jer sam baš, kako sam se pripremala za ovu tu emisiju, pa sam istraživala i tražila zapise i u statutu grada Hvara, a i na internetu. Našla sam čak i isti naziv, Panin brod, panada, recimo u Dalmaciji se to i dan danas zove panada ili panoda, kako gdje. Kad sam googlala samu tu riječ, našla sam da je to tradicionalno jelo i u Španjolskoj i u Portugalu i čak u Engleskoj. To mi je bilo strahovito interesantno. Strašno je teško definirati, ajmo reći, originalni recept ili nekome dati baš čisti naputak kako se radi, jer većina država i regija pa i gradova, pa da ne kažem do samih domaćinstava, to radi drugčije, ali ono u najprimitivnijoj kuhinji ja vjerujem da je to bilo vrlo jednostavno. Znači kruh stari, suhi koji se prelije najčešće sa vodom, jer baš nisu imali nekih pretjeranih namirnica, odnosno izbora, sa malo mediteranskih začina, eventualno maslinovog ulja i onda netko je dodavao, kako je ko imao, rižu, šalšu od rajčice, ili samo jedno ili samo drugo, neki su dodavali palentu, dakle tu je varijacija na temu bezbroj. Pa pretpostavljam da su koristili i masnoće ako su imali neke druge, što si ti rekla kasnije, i sir, i kajmak i... Toga ćemo mi danas napraviti jednu fuziju, jednog hvarskog recepta, jednog srpskog i napraviti onako nešto totalno interesantno, pa da krenemo sa pripremom našeg recepta. Pošto nećemo koristiti šporet, nego ćemo koristiti malo te moderne aparate, stavit ćemo sve ovo što smo, sve neke naše masnoće koje smo napravili u posudu za Thermomix. Tu smo izmešali... Začinjam. Svašta. Da začinjam? Da, slobodno. Super. I stavit ćemo i našeg ulja. Hvar. Tako je. To je tvoja mešavina. Yes. I stavit ćemo to na Thermomix. Podesiti temperaturu na 50 stepeni. I smanjiti brzinu, nek se otopi. Super.
ti si stavila tiganj i ulja, a ja sam od file ribe ću staviti dehidriranog paradajza i ovako jednu tu i još jednu od ozgo ovako da ga poklopimo, da napravimo kapicu. Da boju imamo, tako je. Ovako. Mnogi će me vjerojatno kritikovati što ja se volim tako rukama da radim, ali ja stvarno nekako, kao da nisu moje. Ne bojiš se, vidim. Kao da nisu moje, kaže, meni jedan šef kaže, pa kako ti nije žao kao sve tako rukama, kaže, pa da li su tvoje, rekao, neka, volim ja to da, jer volim da osetim namirnicu. Ja znam za tebe, ti vjerojatno da li koristiš uglavnom vjerojatno biljuške, neke čude ovako za... Ovisi za šta, dobro, ovo tu probijem iglicom. Da, ali nekako volim da osetim namirnicu. Jedini problem sa ribom je što tako dimi dosta ulje i što to onako bude, ali tako mora, da bi bilo, da se ne bi lepila koža, ulje mora biti dosta zagrejano. Naša masnoća je već negde tu i ja ću krenuti da dodajem hleb. Ako nam slučajno se bude desilo da nam se ne otopi, šta misliš da dodamo možda malo vrele onda vode? Tako je. I taman kad se naša masnoća rastopila, dodat ćemo polako hleb unutra. I nastavit ćemo sa blenderom. Sada ćemo Maja i ja servirati naše jelo. Stavit ćemo prvo tu našu supu, poparu, kako god da je nazovemo. To je moje jelo omiljeno, to starinsko, onako koje se često ovako pravi u domaćinstvima dan danas. Sjeća me na moju pokojnu baku. Hoćeš ti da staviš kavijar. Kao da je onako, kao da je riba sad se mrestila, tako izgleda. Da. Možemo baš skoro sve, ja sam baš onako ljubitelj tog kavijara. Možemo staviti neki ovdje isto, šta kažeš? Stavit ćemo jedan pomidor, ako ti kažeš. Pomidor, da. I stavit ćemo jednu kalamatu. Možda ovako. Tako, i hoćeš na kraju da malo središ sa tim. Kako u stvari, samo uz malo kreativnosti, najobičnije jelo i najjeftinije jelo može dobiti izgledati. Ovo je zaista, ja mislim da ne može jeftinije od ovog u podlozi, jel? I hoćemo stavimo jednu, dve ljubičice, čisto onako da razbijemo sve ovo sa nekom ljubičastom sa strane. Ako ima neka lepa. Možeš jedno, eto je to. Evo, ja bih rekla da... Ne, u redu je sad, nema potrebe. Zadnje. Nema potrebe, pošto... tako. Evo ga. Vaše jelo je posluženo. Uživajte.